Zašto stavljaš pepeo Dabro u kućicu? A ovo nam je dvorište. Toliko divno. Sunce pada sad. Bljak, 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 bljak. Toliko je toplo da mi je žao što nije kupač i ostao gepeko. Kafić ili restoran, nisam sigurna šta je ovo. Sa kozama koje žive i pasu na krovu. Najsimpatičnije mesto do sada na ostrvu. 3 sata kasnije nismo još stigli do plaže. Moramo da se evakuišemo sa plaže. Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u Život u Kanadi i dobrodošli u novi pregled nedelje. Ceo ovaj video sastavljen je od jako kratkih priča sa našeg prošlonedeljnog putovanja na Vancouver Island. U narednim nedeljama širu priču o tome gde smo bili, šta smo videli, šta smo posetili, šta smo otkrili i kako smo se proveli, vidjet ćete ovde na kanalu, a do tada uživajte u ovome. I naravno moram da vas podsjetim na Patreon. Ako želite da podržite moj rad, to možete da uradite upravo preko Patreona. Ostavljam link za Patreon u opisu videa. To je sajt preko kog možete za malu mesečnu pretplatu da podržite moj rad, a u znak zahvalnosti dobijete opciju da sve videe gledate dan ranije, pre premijere na YouTube-u, bez reklama, da jednom mesečno učestvujete u live sesijama sa vašim pitanjima i mojim odgovorima ili da možda jednom nedeljno imamo uživo sastanke 1 na 1. Hvala svima vama koji me već podržavate preko Patreona i hvala svima vama koji ćete to tek učiniti. Idemo na pregled nedelje. Zašto stavljaš pepeo Dabro u kućicu? A, to je rakun, izvini. Zašto mu stavljaš pepeo? Da mu bude mekano? Okej. A ovo nam je dvorište. Toliko divno. Sunce pada sad. Zato smo birali da idemo negde u prirodu, u stvari bukvalno u šumu. Kao Kanađani bi išli u neki kamp, ali ja baš nisam spremna još za taj egzibicionizam. Ali jedva smo našli smeštaj koji je bukvalno u šumi. A bukvalno se muva čuje. Da, mislim, kažu da bi moglo da bude meda, kojota, još nekih možda drugih životinja, ali to je skroz okej. Mislim, nije okej, ali nadamo se da ih neće biti. Pozdrav sa našeg prvog dana godišnjeg odmora. Nisam vam juče rekla, smešteni smo u šumi. Na Vancouver Islandu smo, koje je, nisam sigurna, ali mislim duplo veće od Srbije, dakle ogromno je. I odlučili smo da budemo smešteni u blizini jednog od većih gradova. Neću da kažem kog, pošto to nije presudno, ali smo tražili smeštaj koji je u prirodi, dakle baš u šumi, da bismo bili prosto što bliže nečemu gde Maksi može samo da izađe iz kuće i da se igra. I da je to nešto što nam je usput do nekoliko tačaka koje hoćemo da obiđemo na ostrvu. I to mesto koje smo našli idealno, dakle danas smo došli na prvu lokaciju koju smo izabrali da obiđemo. Bljak, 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 bljak. Šalim se, ovo bi mi nekada bilo bljak, ova trava u vodi, ali sada nije, zapravo uživamo u ovome i ova voda je skroz prijatna, nije hladna, ali znate one romantične slike iz hollywoodskih filmova kada parovi trče po plaži, u zalazak sunca i sve je tako divno. E pa shvatila sam da je to napravljeno da izgleda romantično, zato što ne mogu da se kupaju. Zato što su ove plaže na okeanu uglavnom takve da ne možeš da kupaš. Možeš samo da nađeš, da se kupaš, možeš samo da nađeš neku zabavu na plaži. Mislim, možeš da se kupaš, da se brčkaš, ali plivanje kao kod nas u moru nema baš. Ili bar nema na mnogo lokacija. Dobro jutro sa verovatno najveće plaže koju smo do sada videli. Ovo Hello nismo mi ispisali.
Danas smo u Parksville, ovo je plaža, a tamo u daljini je okean. Ako se sećate one jedne slične plaže u Vancouveru, ovo je, ne znam, 10 puta veća verovatno. Ovo je Parksville, poznat po ovoj plaži. I okej, nisam nešto fascinirana. Tu je kamp sa prikolicama, tu je neki hotel. I tamo u daljini su možda kuće, zgrade, hoteli, šta god. Slatko je skroz, ali ništa što nemamo u Vancouveru. I kad bih birala gde da idem na odmor, mislim da ne bih izabrala Parksville. Ali okej, lepo je da se provede dan. Evo, ovde u ovim baricama je super topla. Ovde ne verujem da jeste. Posle sat vremena šetnje stigli smo do okeana. Naravno da smo usput lovili krabe, školjke, tražili ribice. Evo nas najzad. Ne bih se baš usudila, pošto ne volim hladnu vodu, ali zbog vas i istraživanja ću to da napravim. Uopšte nije hladna. Super je zapravo. Toliko je topla da mi je žao što nije kupač i ostao u gepeku. A pošto nam je do ovde trebalo sat vremena, okej. Možemo da preskočimo i kupanje na ovoj plaži. Na toliko smo plaža preskočili do sada. Ali dobro, hajde. Ogrešila sam se o Parksville, lepo je. Možda bismo došli na 2 dana. Šalim se. Slatko je stvarno. Kafić ili restoran, nisam sigurna šta je ovo. Sa kozama koje žive i pasu na krovu. Ma, gde idemo? Idemo da vidimo ove koze, Max. Vidimo samo 2 za sada. Ko zna gde su se sakrile ostale? Ima 2. Ima 2, da? Ima 2. O ne, eno i 3, ima 3. A vruće im je, sakrile su se u hlad. Najsimpatičnije mesto do sada na ostrvu, definitivno Kvalikum. I rekli su nam da je tako. Došli smo na plažu ovde i 3 sata kasnije nismo još stigli do plaže. Nismo znali šta da očekujemo. Kvalikum je toliko sladak. Ima preslatke prodavnice sa super odećom, obuće manje više, ali sitnice za kuću, neki detalji, galerije, nakit, svašta nešto. Dakle, bukvalno smo prošli uz i niz 2 glavne ulice i evo i sad smo u jednoj prodavnici. Nadam se da ćemo uskoro stići do plaže. Već je 3:30. Da, prođe dan. Plaža u Kvalikumu. Stigli smo najzad do nje. Ovde je bilo ostrvce, tipa pre 10 minuta je bilo ostrvce od peska. Međutim, bukvalno dok smo mi stigli, doneli stvari. Evo, voda se podigla, plima je. I moramo da se evakuišemo sa plaže. Šalim se, voda je topla. Ne čudi me što svi hvale Kvalikum plažu zbog toga. I koliko mogu da vidim, plićak ide jako, jako daleko tamo. Sad ćemo da vidimo da li može da se kupa. Ja ću probati da se okupam. Ali nisam baš oduševljena i dalje. Još tražim omiljenu plažu na Vancouver Islandu. Dalje od obale je hladna, ali taman prijatna. Ako bih mogla da poredim sa nečim, bilo bi recimo kao plavi horizonti u Crnoj Gori ili nešto što sam videla u Egiptu ili u Tunisu. Dakle, čisto je, nema mnogo talasa, pa nije onako mutno, nije pesak podignut, ima malo trave.
Evo smo u jednoj vrsti botaničke bašte. Ovo je bašta gde žive leptiri i flamingosi, mislim da imaju lenjivca, koji ribice. Atmosfera je za mene dosta teška, pošto je bukvalno tropska i jedva se diše. Ali je lepo iskustvo. Jao, kakav plavi leptir. I zeleni papagaj. Pa divno je. Je li on nešto priča? Je li, Makso? Znate kako izgleda memorijal za decu starosedelaca koja su umrla u rezidencijalnim školama? Memorijal u Vancouveru. Ovako izgleda memorijal u Viktoriji. Viktorija je glavni grad Britanske Kolumbije. I ako se dobro sećam iz vesti, ovo je bio memorijal koji kada je postavljen je, ja mislim, istog dana kada i u Vancouveru. Ovaj u Viktoriji je preko noći bio sklonjen. Posle su se izvinjavali pa je sve vraćeno na mesto. Juče smo otkrili fenomenalnu plažu, ceo dan smo se kupali i onda smo se radovali danas da odmah ujutro odemo tamo, međutim dočekalo nas je kišno jutro, što nije loše, zapravo volim kišu na moru i idemo u obilazak nečeg novog. Ovdje moraš da uzmeš personal floating device. Ako ćemo se igrati blizu vode, moramo da uzmemo prsluk. Sjajno. Nećeš, okej. Muzej je zatvoren? Mama? Molim.